Aleksandar Jovanović Ćuta je jedan od čelnika pokreta Stare planine. Otprilike dve godine gledamo šta radite. Sve vas je više, komplice masovi, ali problemi se ne rešavaju. Gde je tu ovaj uvišnje? Sve nas je više, problemi se ne rešavaju. Problemi koji se gomilaju, a ne rešavaju, treba da rešava one koje je nadležno za to. To je država, to su institucije ove zemlje. Tamo gde su problemi toliko akutni i opasni po opstanak lokalnog stanovništva, lokalnih zajednica, kad neko uzme reku i želi da se ostavi bez vode, vi ćete to braniti na fizički i na bilo koji način, institucionalno, ili ćete dozvoliti da ostanete bez vode. Kad država ne rešava, ne sprovodi one rešenje, zakone koje je sama donela, ko će to da radi? Ljudi koji, građani ove zemlje, koji su obavezni da poštuju zakon. Tamo gde im je ugrožen opstanak, životna sredina, voda, zemlja, vazduh, imaju puno prava da sprovode zakon sve dok se ne uspostavi pravna država i vladavina prava. Mi smo te primere imali na više mesta na Staroj planini, na kraju svi zakoni koji su na našoj strani, svi zakoni o vodama, svi zakoni o šumama, svi zakoni, zakon o zaštiti prirode, sve to regulisano na kraju, sve što proizilazi iz Ustava, sve to na stranu, kad država ne reaguje, narod se skupi, kad dođe neki vodokradica, manijak da ruši reku, postave se barikade i na kraju se sve svede na to, fizički otpor. Možda sam upravo zbog toga i zbog sve masovnijeg pristupa organizacije Odbranimo reke Stare planine, nesvesno računao da ćete se spustiti na nivo politike. Niste, je to dobro? Mi smo najviše energije uložili upravo u to da se sklonimo, da se ne uprljamo svakodnevnom prizemnom politikom. Šta to znači? Nema stranke i partije koja nije nudila nekakvu saradnju da učestvujemo na izborima, da se zajedno pojavljujemo, da nastupamo i tako dalje. Mi pre tri godine kad smo krenuli, kako se arhiva i dokumentacija raznih predmeta sa raznih lokacija gomilala, mi smo sve to dostavljali svim relevantnim političkim faktorima u Skupštini. Smatrajući da je njihova obaveza da tu temu pokrenu tamo gde tu treba da se rešava. Većina njih je godinama već tamo. Sad, pred ove izbore, svi se bave ekologijom, svi su se zazeleneli i nikakav problem. Oni znaju kakav je njihov odnos i zbog čega se time bave. Mi se politikom u smislu da postanemo nekakva stranka, da se pridružimo nekakvim opcijama, sigurno nećemo na taj način baviti. Ovo je iznad svake politike. U Odbranimo reke Stare planine možete naći pripadnike svih partija. Po svemu, po masovnosti, po opštoj podršci koju pokret Odbranimo reke Stare planine ima, na neki način je možda bilo i logično da uđete u tu politiku, ali eto niste. Na sreću ili na štetu? Na sreću, pa mi nismo ni organizovani kao organizacija koja ima neku definisanu strukturu. Kod nas ne postoji, mi nismo ni udruženje. Mi smo jedna grupa ljudi koja tako funkcioniše, svako je na sebe preuze određene poslove, tu ima mnogo ljudi koji se ne vide u javnosti, koji se bave pravnim delom, koji se bave korespondencijom sa raznim institucijama, međunarodnim i domaćim. Politika u smislu da idemo u stranku, da se guramo u skupštine, da skupljamo glasove, time se nećemo baviti na taj način. To sam da ste na taj način otvoreni za ljude koji imaju možda jasna politička usmerenja i ne more da budu iz koroda, nego... Nemamo ništa protiv ako se neko bavi politikom, ako neko ima aspiraciju da uđe u parlament. Nemamo ništa protiv da sarađujemo. Ali van pokreta? Ne, van pokreta, naravno. Mi na ovom skupu nećete vidjeti jedno stranačko obeležje, to je zabranjeno. Ono što je bitno jeste da mi svu svoju dokumentaciju, znači kompletan arhiv svih predmeta pravnih i ostalih, smo dostavili svim strankama koji su u Skupštini još pre tri godine. Izvolite, gospod, imate infrastrukturu, imate finansije, imate mogućnosti da organizujete i konferencije za medije, možete da se javljate u skupštinskim klupama i da otvorite ovu priču, jer to je mesto gde treba da se bavite time, a ne da mi sarađujemo u smislu da imamo s vama na neke izbore i tako da to se neće desiti. Mi nismo politička stranka i politika nas u tom smislu neće nikad videti.
možda nekog dana, jer ovde je zrelo u ovom društvu za jednu ozbiljnu zelenu opciju, za zelenu stranku. Mi smo to imali po zapadnoj Evropi još 70. godina, sve te pokrete koji su sad bitni politički faktori i u Nemačkoj i svuda po zapadu, u Italiji, ali o tom potom. Mi imamo ovde prioritet da odbranimo pre svega... Mislim da ovde treba da se rešaju ti pre svega palijativni jedni problem. Mi imamo urgentne situacije, mi moramo da rešavamo, bukvalno još uvek se vodi rat za vodu, za šume, za zemlju, protiv trovanja, protiv kasapljenja. Mi to nismo rešili. Kad se to bude definisalo, onda možda o tom potom, ono što je bitno da znamo jeste da se konačno struka masovno priključila pokretu. Vi ćete na ovom protestu moći vidite govore nekoliko naučnih radnika, profesora univerziteta, ima ih još desetak. Struka je ta koja mora da odgovore i da kaže kakva su rešenja za Vinču, kakva su rešenja za Bor, kakva su rešenja za Rakitu i tako dalje. Zamislite da je simpozijum Srpske akademije nauka, koji je prošle godine održan u Beogradu ovde, na akademiji, održan u Rakiti. Znate, kad bi Beli završio tu hidrocentralu? Nikad. Zamislite simpozijum Srpske akademije nauka u Rudarsko-topioničarskom bazenu Bor. Struka i motika, to je rešenje. Znači, struka mora da izađe iz svojih kabineta, iz svojih laboratorija, jer to što su oni, to je najvrednije što ovo društvo ima. Oni mora da nam kažu gde mogu stvari odmah da se rešavaju, gde su sistemske stvari, kako se rešava. Znači, struka je ta koja beži od politike. Mi smo uspeli to da otklonimo, tu opasnost, svi se okliznuli na politiku. Mi njih nećemo uvlačiti ni na kakve liste, to odgovori na ovo malo pređašnje pitanje. Znači, prosto mora da se sluša struka. A ovi koji se bave politikom, kojima je skupština jedini cilj, i skupštinska kantina i jeftina klopa. Prosti što ću vas prekinuti, ali možda ono iskustvo iz kraja septembra prošle godine kad ste dobili obećanja sa najvišeg mesta od predsednika države i od ministra Antića je odigralo određenu ulogu da se eto toliko distancira to. Iskreno kažem, mi sa njima imamo... Jeste verovali? Ne. I da bi nekom nešto verovao, mora da očekuješ nešto. Da bi bio razočaran, mora da očekuješ nešto. Mi smo prosto tamo otišli na njihov poziv da vidimo šta su rešenja, šta će da nam kažu. Ono što su oni obećali, a to svi znaju, jeste brisanje malih hidroelektrana iz zaštićenih područja, dolazak predsednika u Rakitu i momentalno postupanje po rešenjima iz januara i aprila od Ministarstva ekologije da se uklone te cevi i da se formira jedna mešovita komisija od predstavnika Odbranimo reke Stare planine i predstavnika vlasti, se preispitaju sve dozvole. Onih MHE koje rade i oni koji su u procesu dobijanja, tamo gde je prekršen zakon za ustavljanje, to je dogovoreno, tih obećanja nema ništa. U međuvremenu, nastavci radova, upadanje u posede, sve ono što smo već videli, narod to mora da spreči. Ako ima snage, spreči će. Tamo gde nema snage, oni će završiti. To je prosta priča. Od tog obećanja nema ništa, zato smo se skupili. Rekli ste struka i motika, to je... Struka i motika, jer u ovoj temi za ove tri godine su se izjasnili od akademika do čobanina, svi. I domaće, i stručne, i naučne institucije, i Evropski parlament je donio rezoluciju o Staroj planini, i Evropska komisija je preporučila da nema ta gradnja ovakvih objekata bez saglasnosti oni koji žive pored reka lokalnih, i Evropska banka koja je počela, s njima smo imali sastanak u maju mesecu. Svi su rekli, ne, jedino oni koji su nas uvukli u ovaj horor, to su ministarstva koji izdaju dozvolu. Nikako da stanu pred kamerama. I ako hoće sledeći put s nama da se viđaju, mogu uz prisustvo novinara, medija, a da mi ne prepričavamo više šta smo se dogovarali i kakvi su zahtjevi. Otvorite to priču, stanite ispred kamera, svi su bili na televizijama, mediji su ovo pratili i bilo je i svađanja s investitorima, i bila je i struka, i bili smo... Jedino oni nikako ne izađu pred kameru u javnost. Ako hoće razgovaraju, to mora... Predlažemo direktan prenos na RTS-u, 2 sata, pa ne dođu svi. I struka, i oni, i investitori, i pravnici, da vidimo mi šta je tu po zakonu, šta nije, da se konačno ovo rešava. Dobro, gde ide Odbranimo reke Stare planine? Vidimo da se protest sprema, ja se nadam, treći veliki u Beogradu. Odbranimo reke Stare planine ide tamo gde je pošao pre 3 godine. Stara planina je slobodna teritorija. Na Staroj planini su počeli se obnavljaju kuće. Topli do onoga pun. Ko bi rekao 24 stanovnika koji pre 2 godine nisu pojma imali predstavu da može da dođe toliko ljudi u jedno malo selo. Svi ljudi koji su dolazili na proteste po Staroj planini,
su prepoznali to. Jednom kad dođeš na Staru planinu, došao si za uvek. Eno, u Toplom Dolu se kupuju kuće, obnavljaju se stare kuće, dolaze turisti. Naš je posao da stvorimo zadatak da nam se posle 30 godina, i to sam rekao Vučiću, konačno rodi prvo dete na Staroj planini. A to ćemo uraditi tako što ćemo ljude dovoditi i oni će sami naći svoje mesto. Da li su turisti? Ali Staru planinu ste vi malo dislocirali po celoj Srbiji, zapravo. Istezovali ste po tako je, Stara planina je svuda. Stara planina je zakucala vrata ovde vlade, predsedništva. Stara planina je obišla ceo svet. Priča o Staroj planini, priča o tome, o slobodi i da je moguće. Moguće je sačuvati svoje resurse, svoju vodu, moguće je sačuvati sebe. A onaj ko nam priča da život na Staroj planini nije moguće, taj se grdno vara, mi ćemo to pokazati da je to moguće. Znači, mi imamo, prioritet nam je da nastavimo ono što radimo sa studentima arhitektonskog fakulteta, mi smo obnovili Dom kulture u Dojkicima, mi smo krenuli obnove napuštenih školskih zgrada. Naš je posao da se život nastavi, to nam je obaveza, da se život nastavi na Staroj planini. Eto, čeka vas, ja se nadam, napornih sat vremena. Ej, i još jedan... Gospodine Aleksiću, u vašoj televiziji Fan, Sergeju i svima vama iz Dimitrovgrada. Znači, želim da se zahvalim od srca za sve ove godine što nas pratite. To je dokaz da jedna, po znacima navoda, mala lokalna televizija može biti mnogo veća od nekih koji su kao moćni. Eto, hvala vam još jednom i nadam se da ćemo se uskoro ponovo vidjeti nekom boljom prilikom da više završimo sa ovom pričom. Želje obavstva. Hvala, želje. Hvala.